zamena ovih prednjih diskova se radi tek nakon 200-250.000 km, naravno to sve zavisi od stila vožnje. Kada isprobavate menjač, nikada ne treba da vozite brzo auto. Pozdrav svima, ja sam Borko, a vi gledate još jedan serijal Budući klasici. Danas ću raditi servis na ovoj nemačkoj sportskoj limuzini, u pitanju je Audi S8. Ali ne običan Audi S8 2017. godište, već pojačana verzija Audi S8 Plus. Ono što odvaja ovaj model S8 Plus od običnog S8 je to da običan S8 ima faktički 520 konjskih snaga i 650 Nm, ubrzanje 0 do 104,1 sekundu, a ovaj S8 Plus je fabrički izašao sa 605 konjskih snaga i 700 Nm obrt momenta i ubrzanje od 0 do 100 ove zveri koja je teška skoro 2 tone je neverovatnih 3,8 sekundi. Pored toga, odvaja ga isto i to što fabrički izlazi sa sportskim izduvom koji ima klapne, nije limitirana maksimalna brzina, tako da može da razvije 305 km na sat u odnosu na običan S8 koji je limitiran na 250. I ono što je po meni najbitnija stvar što ova ima, a S8 nema, sem u dodatnom paketu, to su keramičke, to jest karbon keramičke kočnice nazad i napred, prečnika 400 mm. I ono što fabrika za njih deklariše je da zamena ovih prednjih diskova se radi tek nakon 200-250.000 km, naravno to sve zavisi od stila vožnje. Ono što se krije ispod haube je naravno benzinski agregat V8, zapremine 4000 kubika, twin turbo, uparen sa automatskim Tiptronic menjačem i naravno najboljim quattro pogonom. Ono što ću danas menjati na njemu, ulje u motoru 5.30 i vrlo bitno VW 502.00, staje 9, to jest nepunih 9 litara, 8.7, filter za ulje, filter kabine, 8 litara sam uzao ulja original ZF za automatski menjač, mada neće toliko stati, ali uvek uzimam malo više, bolje da imam nego da mi zafali. Original ZF-o filter za automatski menjač i originalne svećice 8 komada. Filtere za vazduh neću menjati zato što je vlasnik rekao da je skoro pre nekih par hiljada kilometara ugradio KM filtere, tako da to neću da diram. Pre nego što auto podigne na dizalicu, znači prvo ulazim u ovaj car sistem, zatim servis i kontrol i onda silazim dole za samo vešanje da se podesi da će auto biti na dizalici. To je radi čiste sigurnosti, da ne bi zablokirao taj sistem na samom vešanju. Prvo što ću uraditi, to je znači ispuštanje ulja iz motora, zatim menjača. Dok se to ulje bude cedilo, onda ću vam pokažem šta sve treba skinuti ovdje da bi se zamenile svećice. Alat koji je potreban za skidanje šus pleha, znači krstasti šrafciger, T25, onda samo da vidim, Torex 45, i Torex 30. Šraf, znači za ispuštanje ulja u motoru je za ključ Torex 45. Što je ovo neko steglo? Krvnički. Pa je li realno da se ovoliko steže ovaj šraf? Nikada, ali nikada ne stežite ovaj šraf ovoliko. 25 Nm ili 2,5 kg se ovo steže. Ovo ko je stego, gedora za odvijanje kućica filtera za ulje u motoru 32. Sad ćemo da imamo da li je ona stegnuta. Dobro je. Nije kao što je bio ovaj šraf za ispuštanje ulja iz motora. Originalni filter za ulje, ali je proizvođač UFI Filters, inače se proizvodi u Češkoj i evo kada je proizveden 13.9.21. i ugradit će se ovaj mahle, proizvodnja Bugarska, naravno ušteda radne snage, obavezno zamenite ovo ring koji se nalazi na samom poklopcu filtera za ulje. Ovde može da se vidi samo ove gume koje drže sam ovaj filter ukoliko su u lošem stanju, znači počeo već da se raspada i one su se razdule
postale su bukvalne kao plastika. Tako da je idealno vreme za zamenu. Obavezno ću očistiti ovo kućište gde leže filter za ulje. Evo kako to treba da bude očišćeno i nikako drugačije. Takođe, ovaj poklopac filtera za vazduh obavezno očistite, zato što dole na dnu zna nekada da se napravi talog od neredovnog menjanja ulja i onda je najbolje ovako očistiti da ne bi imalo problema sa filtriranjem i da ne povuče taj mulj u sam filter nov. Stezanje, naravno, obavezno moment ključem, 2,5 kg ili 25 Nm. Isti je moment stezanja, znači i šrafa za karter, da ne bude stegnut kao što je bio divljački. To je sasvim dovoljno, 2,5 kg ili 25 Nm. Što se tiče znači skidanja kartera menjača, morat ćete da otkačete ovaj nosač menjača. Takođe i ovaj veliki kostur, da nazovemo nosač menjača, jer na njemu se nalaze oba nosača menjača. Ali pre svega toga treba da poduprete znači menjač sa dizalicom, kako ne bi pao kada otkačite ovaj i ovaj nosač. Pre nego što skinete ovaj nosač menjača, znači morate da otkačite, ovdje imate za ključ 10. Ovaj senzor i nakon skidanja ovog nosača ostaje vam još ovaj nosač koji se drži na dva šrafa da biste mogli da oslobodite ovaj deo kartera. Sada ispuštenje ulja iz menjača, znači ulje nikada nije menjeno, eto to da napomenem, auto je prešao 72.000, ovo je prva zamena ulja u menjaču i filtera. Sad ćemo tamo da vidimo i koja je boja tog ulja nakon 70.000. Naravno crno, što sam i očekivao. Kao i uvek ispuštam prvo ulje, znači u posudu u kojoj mogu da proverim tačno koliko je ulja bilo u menjaču, to jest da bih znao kasnije koliko je ulja i ako je falilo. Probat ću iz filtera da izbacim ulje koliko god je moguće. Fabrički interval zamene na ovim menjačima je 80 do 120 hiljada kilometara. Apsolutno se sa time ne slažem, evo iz kojeg razloga. Pogledajte sad kad ja provučem koja je razlika i kakva je prljavština ostala ovde. Sad se i ne vidi u suštini šta piše ovde. Zato treba ulje redovno menjati. 30, eventualno 40 hiljada kilometara, iako je auto nov, evo ovaj auto je prešao pravih 70 hiljada kilometara, isto tako i novim ventilima. Evo kakva je boja sad, kako je kad ja obrišem. Znači velika razlika, ostaje ta prljavština od ne menjanja ulja u menjaču. Vrlo bitna stvar, kako menjate ulje u motoru redovno, tako trebate isto da menjate i u menjaču. Isto to važi i za filter za ulje. Evo kako sad izgleda od ove skrame od neredovnog menjanja ulja. Evo kad ja samo obrišem delić kako to izgleda. A i na magnetima se vidi takođe koliko je špona zalepljena. Evo i razlike između starog fabričkog filtera za ulje u menjaču i evo kako izgleda nov. Čak si na samom karteru, evo na dnu, vidi razlika, znači ova leva polovina je očišćena, evo kako izgleda, a desna koja nije. I evo vide se ovi sivi tragovi od skrame, a evo kakva je ova strana koja je očišćena. A evo i kako to treba da izgleda pre ugradnje. Obavezno, znači prilikom vraćanja novog filtera za ulje, nauljite O-ring, to se podrazumeva, i skroz lagano, pomerajući levo-desno, ubacujete ga gore. Jer ako ga direktno budete ubacili bez ovog pomeranja levo-desno, može da dođe do cepanja samog O-ringa. Filter
tako stoji, njega će u suštini da pritisne sam karter kad bude legao. Izvađeno ukupno tačno, to je tačno 5 litara izmenjača. Ja ću sipati 6, pa ćemo da vidimo da li će trebati još da se dole. Evo koja je razlika samo u boji ulja koje je izvađeno i koje se sipa. Dok ne procuri, kad procuri, tu ću da zatvorim čep, onda će da se upali motor i dok motor radi, doliva se još ulja dok ponovo ne procuri. Kada ponovo procuri, dok je motor u radu, menjate naravno brzine u svaku brzinu po 15-20 sekundi. Kada procuri ponovo ulje, zatvarate čep i to je ceo proces menjanja ulja sa filtra. Naravno bez one mašine koja kompletno ulje menja iz celog menjača i hidropretvarača. Evo koliko je stalo kad je procurao, znači 3,1. I evo, procurelo je, sad ću da zatvorim taj čep i onda palimo motor i ostalo sam već objasnio kako ide. Penda, da li bi bio ljubazan da sedneš u ovu limuzinu crnu i da mi upališ i da izmenjaš brzine dok ja dolivam ulje u menjaču da to bude kako treba? Naravno. Jel bi mogo da napraviš jednu pauzu? Sve za sebe. Bio bi ti vrlo zahvalan. Ajde. Penda, možeš da pališ. Menjaj brzine svaku po 20 sekundi otprilike. Čekamo da prelije. Ostalo je još litar, znači 5 je već stalo, koliko je izašlo. Evo, sada kreće. Palilo je znači nekih pola litra ulja. Stavljamo nov šraf. Znači, falilo je 600 grama ulja u menjaču. Sada prelazimo na skidanje, znači, delova da dođemo do svećice. Skidaju se prvo usisnici, ovaj plastični, i onda ide instalacija. I ispod nje, naravno, dolazimo do bobina i svećice. Da biste skinuli instalaciju, drži je jedan M6 šraf. Otkačite džekove od ovih dizni i povučete celu instalaciju i dolazite do samih bobina. Evo sad, kad su oslobođene sve bobine, znači isto su Torexi 30, evo je prva bobina, suva, to je baš lepo. Na kraju sam morao da otkačim i ovu masu, to su sve ove tri mase, četvrtu sam otkačio odavde da bih mogao da priđem da izvučem ove bobine, jer je nemoguće izvući ako ne izvučete celu ovu hrpu instalacije koja ide na bobine i na dizel. Evo i prve svećice, da vidimo na šta liči posle 70.000 km. Vrlo mali znaci habanja. NGK, Japan. Neverovatno, kao da nije radila, znači možda je 10% istrošena. Nije ni čudo zašto ove svećice koštuju 7900 dinara komad. Evo, to je odgovor zašto toliko koštuju. Znači, 72.000 na satu, one se 10% nisu istrošile. Nigde probile, nigde žuto nije pokazalo, elektroda kao nova. Za ovu četvrtu svećicu ima naravno malo gimnastike. Ne bi bilo interesantno kad bi se sve to tako lako odvilo. Znači, ide jedan nastavak, pa onda kada sad budem stezao ide drugi. I takođe se stežu moment ključem na maksimum 2,5 kg ili 25 Nm, pošto sam došao do kraja. Sada moram da stavim drugi nastavak. Onako lepa gimnastika da se ova četvrta i bobina i svećica zamene. Evo na 2,5 kg, to je sasvim dovoljno. I evo završena vraćena i četvrta bobina i svećica. Ej bre! Pa može malo tiše sa tim detailingom? A ubiše me celo jutro, ne mogu da radim o njih. A nema, koncentracija katastrofalna. Procedura je ista, znači na drugoj strani, da ne bi ovo sve isto ponavljao. Samo je ovde mnogo lakše, zato što ovde ima mnogo manje ove instalacije koja postoji ovde. Ova strana puno lakša, znači kad se otkači ova cijela instalacija, ja je obično vežem plastičnom vezicom ovde i onda je pristup bobinama vrlo, vrlo lagan. Konačno oladiše malo da mogu da radim. Ništa, nemoj se kriješ ti tamo. Zaba sam se ponadao, palim ovdje.
Nemoj da pališ. Evo, završavam. Znači, pustite me bar na miru da zavijem ove nove svećice. Celo jutro me ubiše. Teror. Uvijek tako ubacite prstom skroz dole svećicu da ne bi pala, jer u slučaju da padne skroz dole može elektroda, to jest onaj pipa koji dolazi na elektrodu, da se sabije skroz do elektrode i onda ćete imati problem, jer ta svećica u tom slučaju neće raditi na ovo mislim. Zato uvijek lagano prstom koliko možete da je pridržite i ubacite u sam deo dole gde treba da se zavije. Poslednji čin sipanja ulja u motor, znači 8,7 litara po upustu piše da staje, sipaću 8,5 pa ćemo onda da premerimo koliko će da bude na bordu, pošto ni ovaj motor nema merač. Od 9 litra, znači ostavio 300 grama, sipano 8,700, pa ćemo na bordu da vidimo kad se upali da li je na maksimum, a verovatno je. Novija generacija, znači TFSI motora, gde su turbine iznad, to jest između glava motora, ovde su vam izdune grane, a evo kuda prolazi usisna grana, to jest ovaj plastičan deo koji sprovodi vazduh, i sa ove strane je sam usis. Moram malo da sam. Ostao je filter kabine, znači ispred suvozačevih nogu. Kad skinete, ima ovdje jedan mali kao tapacirčić, onda povučete. Ne treba vam nikakav alat. Evo, tu se nalazi. Kako je prljavo ovo. Ovo nije menjano, ko zna kad. Evo kako izgleda novo. Uću, znači, da isključim sada ovaj mod za dizalicu, pošto nam više ne treba. Sada mogu da poništim i, znači, moram da ga ostavim da bude ugašen 2 minuta minimum. Do tada servisni interval, to mogu da poništim pošto je ulje zamenjeno. Sad ću da ga ugasim i da vidimo za, morat ću da dam kontakt. Na bordu evo pokazuje da je ulje na maksimum, znači 8,7 litara, to je da sa filterom kad menjate da ulje bude na maksimum. Sada idemo jednom test vožnju da vidimo kako menjač radi, kako se ponaša sa novim uljem. Kada isprobavate menjač, znači nikada ne treba da vozite brzo auto, to nije parametar da li menjač radi kako treba. Naprotiv, baš trebate totalno lagano da ga vozite, znači sa minimalnim bukvalnom pipkanjem gasa, i ako tada menjač radi savršeno, ako šalta bez nekih cimanja, bez bagovanja, taj menjač je 100% ispravan. Sad ću ja da probam da vidim kako ovaj menjač radi, ali s obzirom da je prešao 70.000 i da je sada sve novo stavljeno, očekujem da to bude da klizi, što kažu, kao po loju. Evo, treća brzina već, četvrta, peta, a ne idem ni 40 na sat. Šesta, 50, sedma, osma. Fantastično. Znači, bukvalno se ne osjeća šaltanje brzina, to je ono što je najbitnije, znači, kada proveravate bilo koji automatski menjač, naravno, bitno je da se zagreje auto na ravnu temperaturu, takođe ulje u menjaču, i pri testiranju nikako ne testirajte sa nekim punim gasom i tako dalje, jer menjač i kada je neispravan, zna da radi kako treba ako ga vozite pod punim gasom. Znači, uvek prvo proverite sa malim gasom, bukvalno pipkanje, a nakon toga možete da probate, lupam, jednu, dve brzine kickdown i manuelni mod. Mada ovde nemam potrebe to da isprobavam, zato što znam da je auto u potpunosti ispravan. To je bilo sve što se tiče današnjeg servisiranja ovog S8 Plus. Vidimo se u nekom narednom klipu. Do tada pozdrav od ekipe Budući klasici. Ćao!